dan, dragi gledaoci. Stigla nam je nova radna nedelja, a tu su i novi prilozi. Ja sam Mila, a vi gledate WhatsApp. Posle medijske pauze, sve o novom projektu za Južni vetar, solo karijeri i lekcijama koje je naučio, pričao je Mihajlo Verujović, vama poznatiji kao Vojaž. Više mi odgovara da radim sam, zato što i konkretno sve pesme koje sam radio sa Anđelom sam ja pravio, tako da sam, to je kao kada odete u kuračnicu i onda morate stvari raditi po meri. Tako da sam ovako radio po meri za dve osobe. A sada jednostavno radim za sebe, a svoj kroj najbolje znam. Naučio sam jednostavno čovjek treba da radi na sebi, na svojim ambicijama, na svojim strastima, zato što na kraju dana čovjek sam sebi ostaje. Tako da, to je odluka koju sam doneo, da stvarno se posvetim apsolutno sebi i da neke stvari u životu koje su možda bile, neko stavim sa strane i sve to da prošlosti, lepe prošlosti, jednostavno život ide dalje i bio bi glup kad bi živo u prošlosti. Pa verovatno bih promenio to da radim još dodatno na ovo što mnogo radim, zato što mislim da je rad stvorio čoveka, tako da sigurno bi sve svoje ambicije i strasti mogao da ispunim radom. Do sada sam bio onako sa dugom kosom i jednostavno bio sam u fazonu zbog nekih tehničkih stvari, zašto me stvarno teško je održavati dugu kosu, mislim, žena si, znaš. Ja nisam osoba koja toliko baš brine o svom nekom izgledu, sad javnom pojavljivanju i to, mislim da dela moje mnogo više govore od mog izgleda. Dan izgleda tako što ustanem ujutru, čujem se sa mojim menadžerom oko konkretnih stvari koje su nam za današnji dan. Nakon toga, ako nemam nikakve sastanke, što je sada, Bogu hvala, retko, idem u studiju provedem većinu dana, vratim se kući sa porodicom, provedem kraj dana, tako da. To je bukvalno postalo rutina. Pesma se zove Pleši, to je trend koji sam ja postavio na TikToku, koji je eksplodirao i jednostavno je otišao u tom smeru da bude internacionalni duet, tako da baš puno očekujemo od ove pesme. Ovaj intervju se odvija u momentu pred odlazak na set na snimanju spota. Možete jako često da očekujete nove pesme, zato što stvarno puno radim, bit će još internacionalnih dueta, eto, mogu da premijerno kažem ovdje. Evo sada, ova saradnja koja je na pomolu je početak, odnosno lanciranje moje solo karijere. Ja se nadam da će ljudi to da prihvati i da će bude baš onako kako valja. Vojaž, message me on Instagram. Vojaž mi je poslao poruku na Instagramu, poslao mi je pesmu i poslušao sam. Zvučala je ludo, bacio sam vers, odatle je sve teklo glatko. Kako je on čuo moj vers, to je bilo to. Put the song together, you heard my verse, yeah, I heard about it. Da, čuo sam za njega i slušao sam njegove pesme na YouTube-u. Yeah. Ima jako dubog glas, što mislim da svi možete primetite, i njegov stil rada je jako unikatan i mislim da jednostavno obojica kao individue smo dosta slični po nekim stvarima. Suštinski, svako koji je čuo pesmu je bukvalno izjavio da ono što je on tamo sam ja ovdje, ono što sam ja ovdje on tamo. Tako da mislim da se jednostavno desilo to da su se lonac i poklopac poklopili. Tako da mislim da je ovo najbolja moguća smernica kojom smo mogli da imamo za saradnju. Jay i ja smo uradili pesmu i sada pesma je onako malo tvrđeg karaktera. Dobili smo poziv i mi smo odgovorili na to jednostavno da učestvujemo u celokupnom serijalu Južnog vetra, zašto je velika čast da učestvujemo stvarno u tako velikom filmskom ostvarenju, najvećem filmskom ostvarenju do sada na našim prostorima. I poslali smo reditelju Abramoviću pesmu, njemu se jako dopala, rekao je da želi da uredimo ispod za to, tako da napravili smo čitavu organizaciju, iz Britanije je naš prijatelj došao. Tako da ćemo sada da radimo i na spotu dok pesma ne izađe. Gledaću ga, nisam ga gledao i dalje. Sada mi je upravo rekao ime filma. Da li ti je rekao čemu se radi u filmu? Da, pričao mi je strano. Uklapa se i na radnju filma zato što realno Južni vetar je, mislim, sada formalno, onako grubo, objektivno govoreći, vezan za kriminal. Pesma pevao sa neke strane kriminalu, o devojkama, o jednostavno o tom nekom drugom stilu života na koji ljudi nisu navikli sa moje strane.
i verujem da pesma ne bi ni izašla da, ne, da, da nije u sklopu filma Južni vetar, zato što ne verujem da bih pevao o tim stvarima, jednostavno ako se poklopilo da može da se, da jednostavno ide uz tematiku filma i da u stvari mi pevamo o priči tih glumaca, tih karaktera koji su u tom filmu, a ne o nama, tako da, da mislim da je to se sve jako dobro, da su se karte jako dobro posložile na, na stolu da bismo mogli da radimo. Sa glumcem Aleksandrom Radojičićem prošli smo razne teme. Njegova prva uloga, njegov pogled na društvene mreže, prijateljstvo sa Viktorom Savićem i šta to njegova savršena devojka mora da ima. Pa prva profesionalna uloga kada sam sa fakulteta naravno počeo da radim u pozorištu, u mom sada i matičnom pozorištu Boško Buha, uloga princa u Maloj sireni. I to mi je onako jedna od dražih uloga, zato što me je zaista otvorila neki novi svet i pozorišta Boško Buha, koje nekako zaista smatram i svojom drugom kućom. I naravno, uopšte taj profesionalni rad u pozorištu. A što se tiče filma, film Medeni mesec Gorana Paskaljevića, to mi je bila prva uloga na fakultetu. Pre je to bilo češće, ali onda sam shvatio da ne mogu da ispratim i da bi mi to oduzelo zaista dosta vremena. Repostujem nekad, vidim da kad neko se potrudi pa napravi lep kolaž ili tako nešto, volim to da ispoštujem, tako da prosto nemam vremena za dopisivanje, ali tu sam naravno kad god treba i da li da se slikamo, da li da posle predstave se upoznamo, naravno, ali ne stižem se ima. Mene pitaš, provodim i više nego što je potrebno i mislim ne više nego što je potrebno, više nego što bih želeo, mnogo više nego što bih želeo, kao i verovatno i svako od nas, ali trudim se da se malo od toga odmorim, međutim u ovoj situaciji kada smo nekako i kad je loše vreme pa smo osuđeni da smo kod kuće, nekako mahinalno uzimam telefon, ali to me užasno nervira. Voleo bih da nema nikakve veze s mojim poslom i da mi nije potrebno zbog posla, mislim da bih se na duže vreme odmorio. Ima ih dosta, žao mi je sad što nisam mogao sa nekim našim velikim glumcima koji nažalost više nisu sa nama, što nisam mogao da budem u procesu, da li u pozorištu, da li da stanem u kadar sa njima, mnogo stvari koje se danas rade. Zaista, jer mislim da sam zaista dosta puta odabrao da ne jurim to zarad nekih lajkova, pratilaca i tako dalje, jer vidim, mislim, znam kako se može doći do toga, ali se ne trudim da podilazim ljudima samo da bih nabacio neke pratioce i tako dalje, ukoliko neko ceni moj rad i ono što govorim u intervjuima ili uopšte u javnom nekim obraćanjima, to onda ima smisla. Jesmo, trenirali smo 4 meseca pre početka snimanja i onda tokom snimanja. Da, bilo je svega i povreda i tako dalje. Nekako sam sad se sa osmehom sećam toga, ali je bilo zaista naporno igrati fudbal u onim kopačkama iz 1930. i to po 12 sati dnevno. Drago mi je što sam to proživao kada sam imao 23, 4, 5 godina, a sad teško da bih se usudio. Počeli smo intenzivno da se družimo neke 2009. godine i sticajem okolnosti smo radili Montevideo zajedno, pa smo faktički i živeli zajedno i na putovanjima. Mimo toga delimo još razne interesovanja i zvezdu i skijanje i te neke tu istu sličnu muziku i razne druge stvari, tako da i humanitarne akcije i neminovno je da provodimo dosta vremena i naravno uživamo u tome i onda nas nekako ljudi ispajaju, a i lakše im je da odjednom nas spoje, jer onda na primjer nekom padne na pamet da ja pozovem Viktora, da ja organizujem to ili on mene i onda im tako bude lakše. Evo, baš posle ovog intervjua idem na probu u moje pozorište Boško Buha, počinjemo sa radom na predstavi Mačaru čizmama, iskreno presrećan sam zbog toga, zato što sam se uželeo da radim na nekoj novoj predstavi. Igrali smo mi onako periodično predstave, pa se otkažu i tako dalje, ali ovo je nekako, iskreno, jedva čekam svaku probu i uželeo sam se ljudi, naravno,
još uvek je nekako malo čudno jer moraju da se poštuju mere, ne možemo da budemo toliko prisni, ali mi je drago što ih ponovo vidim i što radim na svoj posao i to mi je jako drago. A što se tiče snimanja, ima nekih potencijalnih snimanja, ali ne bih sad još uvek o tome jer kao i, na primjer, kad su košare u pitanju i to se čeka da vidimo šta će se desiti sa time, ali ne mogu ništa da pričam jer nije do mene. Pa posljednja stvar koju sam danas kupio je kafa i ceđeni sok. Može. Pa znaš šta, mislim, uvek sad to možemo pričamo iskrena, da je dobar čovek, da mislim, ali mora da ima ono nešto. Ja sad to ne umem da ti objasnim, jer ne mogu da kažem da je samo moja devojka, ne znam, iskrena, poštena, da je dobro vaspitana i tako dalje, ima ih još, ali prosto, eto, reći ćemo da ona ima ono nešto. To bi bilo to što se tiče današnje emisije. Mi se vidimo svakog ponedeljka i četvrtka, a vi ostanite uz Red TV.